Sam da ne promaš. Hajmo, Krešo! Gol! 1-0 u Rokovcima, danas. Like. Je li to moguće? Kako vas je želje, ljudi, igrajte. E, mojačka. Je li to moguće? Samo da sudac sad ne vrati i njima. Ne, već se dobar i bog. Dobar trener, ne trenira se. Ne, šta ako neko ne dođe? Šta ti?